Dakle, možemo o svemu da razgovaramo. Pa naravno, ajde. Evo krećemo. Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Čavrljanje sredom. Naš večerašnji gost je gospodin Marinko Magla, docent, ekonomski ekspert i pomoćnik ministra financija. Neobičan gost za inače našu emisiju koja se bavi estradom, ali svakako sigurno zanimljiv gost. Dobro večer svima. Kako ste, Marinko? Odlično, odlično. Eto, sreda je malo dan za odmor, ali ja sam ipak odlučio da dođem da pročavrljam malo s vama. Evo, ja sam teo odmah da vas pitam ovako, pričajući sa vašim kolegama, čuo sam da ste vi jedan od najboljih pevača trenutno u vladi. Ja vidim da ste se dobro pripremili za emisiju. Inače me zovu prvi glas skupštinske kafane. Mi obično posle nekih žešćih, žustrih rasprava dole odemo malo da se opustimo. Jel, mi smo ljudi. A kažu da je na pomolu i snimanje nekog dueta sa jednom našom folk divom. Naravno, bit će to pred vanredne izbore. Dobro, ne bi smio sad o tome. Ali mislim da će tu ljudi uspeti da me dožive kao nekog iz svog komšiluka, na primjer. Da vidim da sam ja jedan običan čovek u stvari. Naravno. Ja bih sad prešao i na neka pitanja koja verujem da interesuju jako naše gledalce. Naravno, izvolite. Pa evo, svesni smo svi ovih brojnih poskupljenja i verujem da sve ljude koji gledaju ovu emisiju, uopšte sve ljude u našoj zemlji, zanima dokle će to tako. Da. Što se tiče poskupljenja, evo sad da se ja tu ne bacam nekim ekonomskim izrazima kojim inače vladam, objasnit ću narodu na jednom najplastičnijem mogućem primjeru da svi shvataju malo dete. Znači imamo medu i zeku, jel tako? Ako pogledate zeka je mali, šta on može da pojede? Ne može ništa da pojede, ali on ide onom livadicom i traži samo najbolje onu detelinicu s 4 lista što ima. I onda on to malo gricka, ali on pazi šta će da jede, neće bilo šta. Ali svi znamo tamo na Romaniji, na primjer u januaru kad je, znate, onda kad siđe ono medveda, onaj veliki, on jede sve, on jede i strvinu, i živo, i mrtvo, i travu, i sve. I onda tu shvatite kako to možete da uporedite. Te dve vage. Da, ali mislim, mala je to uteha za ljude koji evo bukvalno grcaju tih poskupljenja. A evo i kurs dinara je dostigao svoj maksimum, mislim, od one inflacije čak na ovom. Pa molim vas, nije to... Evo, pa naravno, to ste možda i upravo, ali ne možete vi gledati iz perspektive dinara. To je glupo da se vezujemo za to. Mi se vezujemo za euro, ali ko će to pratiti? Kako ja da pratim euro? Evo, probaj ti da pratiš euro. Evo, na primjer, libar euro. Evo, gledaj. Evo, libar euro gore, euro dole, euro levo. Evo ga tu iza euro. Mi se ne možeš ni ti da pohvataš to. Pa nemojte, gospodine, molim vas. Ali kad se vežemo od sledeće godine za jen, pa to će... On ima mnogo... Da, ali eto, potrošačka korpa je duplo veća nego prošle godine. Ma nije! Ja ne mogu više da priuštim pola onog što sam mogao prošle. Mislim, narod ne može. Ma nije. Ako se vežemo za je, neće biti, razumete, ne može. Nemojte, molim vas, pa porezi su... Skočili su porezi i na vazduh samo što nema porezi. Pa šta si sad zapeo? Ja sam ti sve lepo objasnio. Šta hoćeš? Ja sam ti rekao medu i zeku, ja sam ti objasnio gore, dole, jesi uspeo da pohvataš, nisi. Šta hoćeš više od mene? Dosta sam ti ovdje u emisiju lepo se ispričamo, jesmo rekli da ćemo pričamo o slikarstvu. Izvinite, Pa nemoj izvinite, jesmo pričali lepo kako ja pevam, jesmo to rekli kako ću ja snimim s Oskarom skeč. Šta si sad upravo? Šta da ti ja radim? Šta da radim? Šta hoćeš od mene? Molim vas, nisam mislio... Ma nisi ništa mislio. Evo ti pa napuni moj džip jednom, 27 litara troši na 100 km. Pa šta ti misliš da moj sin može sa tvojim sinom da letuje tamo u Sutomoru, da jede banane po ceo dan? Pa on letuje pored na Kraljičinu plažu, znaš koliko je tamo? Pa tamo mora sve u kešo, ma nemojmo, moli se, u crkvi, dečko. Ma ne shvataš ti ništa, shvatit ćeš koliko ti je teško, tek ujutru kad dobiješ otkaz. tad ćeš da shvatiš koliko ti je teško. Nemojte, molim vas. Nemoj ti, molim vas. Ma ajde bre, čuti bre, ostavi me na miru. Gospodine Magla, molim vas. Dođem ovde da se ispričam s tobom bre. Molim vas, gospodine Magla, pa meni ovo život znači. Halo. Magla. A vidjet ćeš ujutru koliko ti znači život kada budeš imao juga onog tvog da napuniš. Gospodine Magla, molim vas. Ja stvarno nisam mislio da će se pretvoriti u ovakvu... Ma nisi ti ništa mislio. Oprostite, eto, molim vas. Zdravo.